Dragi moji, drage moje, jedna noćna šetnja da vam snimam šta se dešava u Budvi. Ima raznih stvari za svačiji ukus, od klapa, crnogorskog kulturno-umetničkog društva, ora, igranja indijanaca i za svakog ima uglavnom po nešto. A ko šta voli, nek izvoli. Thank you.
Jedna Wolf, to bei Arzt bin ich. Jetzt bin ich hier. Hup!
kreketale, žabe male, kre, evo ima i ova muzika ko voli. Evo malo sporta, voćenje, kuglanje. Evo zabeleženo par stvari iz trenutno noćnog dešavanja budve, noćnog. Ima naroda, neko igra tenis, neko kugla, neko peva, neko skače, neko igra, neko šeta, neko iza vas to snima. Toliko pozdrav, like, subscribe, komentarčić i čao narode.